Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac proglasio je utorak danom žalosti zbog preminulih od koronavirusa u tom gradu, ali i trojice mladića nastradalih u saobraćajnoj nesreći. U subotu su u strašnoj saobraćajnoj nesreći poginuli Demir Smajović, Almir Sulejmanović i Džamil Nuradinović, dok je Džan D. teško povređen i lekari u Kragujevcu mu se bore za život. U Novom Pazaru je i veliki broj preminulih od korone. U protekla 24 sata zabeleženo je 5 smrtnih slučajeva. Najcrniji dan je bio 10. jul, kada je umrlo 10 pacijenata u opštoj bolnici u Novom Pazaru. Lokalna samouprava je apelovala na medije i ugostiteljske objekte da rad prilagode danu žalosti.